Dileme više nema. Fudbalski klub Vojvodina uskoro će dobiti novo rukovodstvo. Ostavke dosadašnjih čelnika Dragoslava Vukovića, predsednika nadzornog odbora, i Dušana Mijića, predsednika upravnog odbora, su prihvaćene bez jednog glasa protiv ili uzdržanog. Vanrednu skupštinu inicirala je ostavka predsednika nadzornog odbora, mada je i pre toga bilo nezadovoljstva radom uprave kluba. Tu je predsednik skupštine, volim što je tu i hoće da ga pogledam, hoće da mu kažem, izađe i kaže ja sam nezadovoljan sa klubom. Čime ste vi to, gospodine, nezadovoljni? Ne može general armije, ako je on najviši počinuo ovde od nas, da kaže ja sam nezadovoljan. Može da bude nezadovoljan, ali mora da kaže čime je to nezadovoljan. Pa da kaže, možda ovi ljudi što vode klub, možda stvarno oni ne znaju, možda smo mi stvarno naopaki. Onda treba da sazove ovako, kao što je sad urađeno, pa daj menjajte te ljude, dovodite nekoga ko je bolji. Nezadovoljan sam radom iz nekoliko razloga. Jedan od tih razloga je sledeći. Okvirni ugovor o zajmu, zaključen 28.12.2016. godine na ovom sadu između Vuković Benz D.O.O. za proizvodnju trgovine i usluge Veterni, koga zastupa direktor Dragoslav Vuković. Sa sportskim udruženjem Fudbalski klub Vojvodine Novi Sad, koga zastupa predsednik upravnog odbora Dušan Mić. Zajmodavac, znači Vuković Benz D.O.O., se obavezuje da zajmoprimcu isplati iznos od najviše 100 miliona dinara na ime zajma u rokovima na način kako će to biti precizirano u daljem tekstu ovog ugovora. Zajmoprimac se obavezuje da pozajmljeni iznos vrati zajmodavcu najkasnije do dana 31.12.2017. godine zajedno sa kamatom u iznosu od 2,5% na mesečnom nivou počeo dana kada je zajmoprimac primio svaku pojedinačnu uplatu na ime zajma od zajmodavca pa sve do vraćanja pozajmljenih novčanih sredstava. Javno nezadovoljstvo radom rukovodstva Fudbalskog kluba Vojvodina navijači su iskazali na prvenstvenoj utakmici sa Spartakom, koji su Subotičani u Novom Sadu dobili sa 5-0. Bilo je nemilih scena koje nedolikuju klubu sa tako dugom i uspešnom tradicijom. Što ste vi nas okaljali i napravili nas budale, mene lopova što sam dao svoj dinar. Ja jedan dinar od Vojvodine, ja u Vojvodini kafu džabe nisam popio. Sve što sam donao, sad sam uložio 1.200.000 evra da bi začepio rupe. Po tvrdnjama dosadašnjeg predsednika nadzornog odbora, ukupan dug novosadskog superligaša je 3.700.000 evra, a ne, kako se pisalo, više od 7 miliona. Predsednik skupštine, to su ljudi koji su u skupštini, koji stalno izražavaju nezadovoljstvo i kažu u klubu nikad gore. Znate zašto nikad gore? Pa zato što im nisam dao procente. Zato što nisam dao da se niko ugradi. Zato je nikad gore. Ja vam sada tvrdim, to ćete vidjeti iz izveštaja, da Vojvodina u zadnjih 25 godina nije bolje poslovala i nije imala jasniju situaciju. Ovde se pravilo što gore, to bolje. Neposredno pred početak sednice ostavku je podneo i predsednik upravnog odbora Dušan Mijić, pa nije bilo vremena da se pripremi predlog za njegovog naslednika. Zbog nastalog stanja u rukovođenju Fudbalskim klubom Vojvodina već u petak se može očekivati nova vanredna skupština na kojoj će se izabrati i novo rukovodstvo Novosadskog fudbalskog kluba.